Tebe imam jednu igru, ti ja. Imaš. Koliko dobro poznajemo muziku, pazi sad ovo. Uf. Pazi sad. Kompjuter će da izbaci izvođača. Dobro. I ti, ako se prvi javi, treba da pogodimo dve pesme od tog izvođača. Aha. Jel može? Ajde, samo da vidim, probam. Da li smo spremni? Pazi, rekao sam im da šaraju. Ja ne sam da znam ni jedno ime, naravno. Da bi bilo verovatno malo i repa, malo i tu nekih stvari. Pa da vidimo. Reže, možemo li? I mi kažemo koje pesme, jel? Ne, kad stane izvođač, hop. Ja se javljam. Au. Ne znaš što? Baš ne znam, pre neki dan sam te osetio. Nino, ja znam, sunce me probudilo u glavi ludilo, ko bi noći pijano će stilio. Bravo, bravo, i ovo, bravo. Udahni duboko, vidiš da te hoću, najbolje se stvari dešavaju. U stvari znam. Eto, 1-0, ajmo dalje. Upao je Nino. Gru. Ako hoćeš, digni ruku. Znam. Ajde, ajde, gosti, ajde. E, pa i tu sam bio gost na toj pesmi, Dugme po dugme se zove, sa Grom. Dobro, to je jedna, daj još jednu. Petak. Bravo, petak. 1-1, idemo. Petak je veče. Utorak veče. Ne treba vam meče. Idemo dalje, idemo. Sad ko ovo pogodi i pobedio je. Dežnan Lončarević. Čoveče, to. Dženan. Piše Dežnan. Dežan. Dežan. Dezna. Dezna. Dezna Lončar. E, ovo, ja znam. To je ono, može Laku noć i može... kako mi stane mozak? Loša. Loša sam po tebe, po tebe. Okej, okay, ajde, dajmo još jednu šansu, ajde, da zavrtite. Ja baš ništa. Nema da mi goste upropasti, ajde, da bude dobar. Đorđe Balašević. E, taman da te pita. Je znaš neke pesme Đorđe Balašević? Ne lomite mi bagirenje i ja mislim da tako nešto, a drugo nas. Ajde, nemoguće. A veruj mi da je moguće, znači, kako da znam, ne znam, ja nisam iz tog Titovog doba, ne znam. Ne lomite mi bagrenje. Dobro, evo, može slovenska, može Lepa protinak će, Vasala Dački. Lepa protinak će, to znam. Tako, dobro,